Ukrajinske pomorske bespilotne letjelice oštetile su patrolni brod ruske crnomorske flote kod okupiranog Krima, rekao je u utorak ukrajinski obavještajni izvor. Udarci i značajna šteta, rekao je izvor, ne dajući više detalja. Ukrajinska pravda, glavni ukrajinski mediji, izvestila je u utorak da je ruski patrolni brod Sergej Kotov tokom noći pogođen brodom bez posade. Andriy Yermak, šef kabineta predsjednika Vladimira Zelenskog, rekao je u utorak u Telegramu da je ruska crnomorska flota simbol okupacije. To ne može biti na ukrajinskom Krimu u očiglednoj referenci na napad. Saobraćaj vozova privremeno je obustavljen na mostu koji povezuje poluostrvo Krim sa kopnom Rusije, saopštio je Telegram kanal zvaničnika na Krimu koji je postavila Rusija. Saobraćaj na autoputu je također bio obustavljen nekoliko sati pre nego što je ponovo otvoren nešto pre 7 sati, navodi Telegram kanal ruske administracije koja upravlja mostom. Reuters nije mogao da proveri izveštaje. Rusko ministarstvo odbrane nije odmah odgovorilo na Reutersov zahtev za komentar. Ukrajinska vojska saopštila je prošlog mjeseca da je uništila ruski desantni ratni brod u blizini Krima u operaciji pomorskih dronova koji su probili levu stranu broda i izazvali njegovo potonuće, preneli su mediji.